Normalno, muzikica, sa mnom, ovog jutra, sa vama, sa svima nama, Mega Band. Evo, prvo ćemo dami, Tijana Cogoljević, pjevačica, Ivan Nešković, vacopje, klavijature, Nikola Jezdimirović, Anton Kramžar, gitara i Marko, nije tu, on je na bubnjevima, ali nema veze, ko da je tu, ona, idemo. Dobro jutro, Mega Band, ajmo, brate. Došli meni. Normalno. Bio sam kored vode, a ti si ruku pružila. Bio sam na kiši sam, ti vrata si otvorila. Bili si nekako sva, za mene ne sva. Bili si žena što zna, da ljubav da. I bez tebe ne znaće sunca, druge ću prositi za malo ljubavi. Bez tebe jedina moja, za koga ću živjeti, za koga umreti. I bez tebe. Dobro jutro, dobro bi došli. Možda je već nekom dobar dan, nekom je jutro, kako ko voli, nekom je laku noć. Nemojte još ovi što su za laku noć ispali, stala sam preko vikenda. Niste zaboravili sirat? Nismo. Volim kako vas. Ko? E, dobro mi došli, hvala. Kako ti? Enako, bolje te naš... A? Izdo, živ, jebo te, niste sidjeli godina. Godina. I čuli, niz, ono, majke. Šta je ovo ovako? Pa, vidiš, sam, katastrofa. O, nije što tamo sjeti, tu ćeš, nema veze, možeš tu, odlučno, a mogu ja ovdje. Da, ja jednom da sjednem, dobio nogice na vijenama. E, onaj, kako ste? Dobro, dobro, evo, da, ovaj, dosadno je, čekamo da krene. Nema, vi nećete ono da malo, ili kako treba, ili kako? Pa da, nama znači rat ili pandemija isto. Znači, mi... Kako je u Kragujevcu? Pa isto kao i svude, znači sve je stalo, nema svirki, nema klubova, nema žurki, da, tako da ovaj, čekamo, nadamo se da će ovom paklu da ovaj, dođe kraj. Isto, nešto će da se desi, nešto god, kometa ja, nek nas opali, samo malo da se restartujemo pa ćemo, opet idemo. Da, krenemo od nule, da se vratimo na staro. Dobro, a malo pričam što imam u Kragujevcu, kako je ovo? Pa ne znam. Ajde, reci nešto, jesi stigla? Znam, ja sam prvi put u emisiji sada, mislim, ovako da razgovaram sa nekim voditeljem. Ovo je naš drug čovječe koji pričaš kada smo u redu, opuštam. Sa mnom, možda, kao opuštam. Pa ne znam, meni je bilo okej, mislim, s obzirom da ja nemam decu, kao moje kolege, nemam tih obaveza, tako da sam bila dosta sa prijateljima i provodila vreme sa njima, tako da mi je bilo zanimljivo. Što nisi radila? Pa, pošto se bavim sedam godina se bavim ovim poslom i pevala sam svaki vikend godinama unazad i sad se napokon desio taj trenutak da mogu, što kaže Toni, pungas. Otkad se nam i nismo... Pa nismo, Maco, nismo. Ja baš sam pričao s njim. Ali dobro, ali ovo, ko da juče je bilo. Kao da juče je bilo. Imamo čak i, zaboravio sam da kažem, devojci iz organizacije za jedan snimak koji imamo na YouTube-u, baš kad je Marija pevala jednu svadbu gdje smo bili zajedno, Marija Šifović. Da. I imate na tom snimku, dominiraš. Ja? Da. I šta imaš? Nećemo. Ma ja, nećemo. Ne, nećemo. Nećemo. Ko na tut, ko dijete. Ali je dobro, dobro. Iz prvog razreda. Bolje da ne puštamo, da smo bili veseli. A gdje smo na rođenu? Novi Sad. Da. Novi Sad. Kao da, ne sjeća se uopšte. Sjećaš se. Ama ne, kako provala se me tija na džavole. Navda je bilo više, a to ne mogu skontati. Ajme odmah pust da vidim kakav se mogu misliti iskriven, jesam? Ne, taj snimak nisam slavao. Nisto, dobro je šut. Vidiš kakav sam, može. Da, ne mogu ovako. Ajme pustiti onaj jedan vaš, možemo? Može. Režija. Gdje si ti, Kragujevac? Ona je sve ovako vas gleda. Ajde, Kragujevac. Šumadija. Idemo. Mega Band. Uživajte. Hiljadu maski samoća ima, znaš mi. Ja
uvek nešto tvoje u njima tražim i nađem ponovo. Svaki put na dnu reči, na dnu ćutanja tvoj lik. Nisi u ovim gradovima, znam te, od uvek tvoji tragovi me pamte. I tu si ponovo, svaki put, na dnu srca, na dnu sećanja. Dođi, reci mi u lice sve što nisi mogla godinama. Sve su ostalo sitnice, ne igram se više sudbinama. Ne daj da i ovaj život pobegne, a da me sve dočeka. Sve su ostalo sitnice, samo ljubav ludo. Gradovima, znam te, od uvek tvoji tragovi me pamte. Tu si ponovo, svaki put, na dnu srca, na dnu sećanja. Uvek ti dođi, reci mi u lice sve što nisi mogla godinama. Sve su ostalo sitnice, ne igram se više sudbinama. Ne daj da i ovaj život pobegne, da me sve dočeka. Sve su ostalo sitnice, samo ljubav ludo ne da. Što nisi mogla godinama. Sve su ostalo sitnice, ne igram se više sudbinama. Ne daj da i ovaj život pobegne, da me sve dočeka. Sve su ostalo sitnice. Dođi, reci mi u lice sve što nisi mogla godinama. Sve su ostalo sitnice, ne igram se više sudbinama. Ne daj da i ovaj život pobegne, a da me sve dočeka. Sve su ostalo sitnice, samo ljubav ludo velika. Dobro, bravo ih. Ovo radio brat Bane Opačić. Yes. Da, Bane. Dobro, daj da vidim taj, to je CD. Da, pa to je taj drugi CD, to smo ti donali, izvini, malo se u transportu polomio, nema veze. Dobro. A to je samo da se jedno pet godina. Volim vas, mega band. Odličan, odličan, divan, krasan. Volim vas, ja sam Dobri Derneka je bilo. Boga mi jeste. Dobri Derneka, svega po Novom Sabu, po Kraljevcu, kazino. To na možete ići toga, kad ste dolazili pa Čevanom, koja je tako Kragujevčanka, ona kaže ko kroz maglu. Znam da bi bilo uvijek dobro, ali kako je, ko je, šta je, ne sjećam. To izgleda, a znam kako, šta radite vi ljudima? Kako? Šta radite ljudima, pa mi, tako mi i napravimo ovo. Mi stanemo na binu i krenemo sa svirkom i onda valjda tu njihovu povratnu energiju iskoristimo da vratimo na njih i to je to. Samo pozitivna pržimo. Energija. Odlično. I pržimo, da. Je, hoćete li vode? Evo. Ko? Hoćete, treba. A ja hoću plavu cečicu, neću rođu. Ti ćeš plavu cečicu, samo plavu. Normalno. Evo, roza. Ne roza, tebi, nikako. Roza. Evo tebi nju plava. Kolega će roze. On ima sve sa, ja sam znao da ona voli plavu. Gdje nadiš ovu luđaku? Ja sam Naslo na nas. A? Naslo na nas. Dobro, ajmo prlakice, ajmo napraviti jednu finu onako presjek. Kada je nastao Mega Band? O, krenu. Ja ne znam. Ti se još nisi rodila. Da. Nije, ali vero mi da nije. Ona se još nije rodila. Nije. Mega Band je nastao 2001. godine.
Dobro. Ja slično. 2001. znači, počeli smo bukvalno ja i još jedan kolega klavijatura, pevač i pevačica. Menjalo se sad tu članova par, ali da kažeš od 2005. godine Nele je došao. Toni tu. To je to. Odmah, ja mislim, iza njega. Znači, pa ćemo računati od 2005. Da. Znači, eto, da kažeš jedno... Pomisli Nele u sebi. Ove godine 20 godina. Ja, Bože. Da, da, pa hoćemo, hoćemo nešto produbiti. Evo, čekamo samo da puste, malo ćemo da ostavimo. Ma ovo, pa na otvoreno, morate napraviti. Pa da, da. Mene i vas sam, jeste mi dragi ljudi. Imamo već ideju sve. Majke moje, evo, ja ću voditi program 20 godina Megabenda u Kragujevcu, Derne Grozori. Može. Majke, na otvaru ne mogu ništa. Sve smo se dogovorili. Sve smo, mrak, neka bude, nemojte po danu, ovo... To je skandal u najavi, skandalozno, izaz, šokantno. Ma, bro, dvije decenije, pa respekt. Toliko. Mangupluk je ono, bend napraviti i opstati, nema vas puno. Nema nas je puno šestoro uvek bilo u bendu, tako je i sad, tako da menjali su se članovi, ali što kaže... Koga sam onda izostavio? Okosnica i uvek pa... Vas četiri, Marko, za Budnjev. Imamo kolegu jednog novog koji sad počinje sa nama, tako da... Neću bile dvije žene i nije... Dobar mladi dječić. Dobro, ovo istopolni brakovi, lagano. Ove za Ameriku, čoveče. Kod nas, kako ko dođe da peva, ide za Ameriku, evo i malo i pakujemo kofere. Sve, da jedi i prvo i drugo otiče tamo. Dobro, ova druga će sad, ali da, to je blizu. Ne možda fka, pa ti... Ja sam treća, ja sam najmlađa. Ti nećeš. Kako se koja uda... Amerika. Pa kako se ne uda, neđe u ovo... Kako koja rodi dete, muška, nema me. Ja tražim prosta, evo. Samo me, preko bari. Samo Chicago. Chicago. Dobro, pa dobro, valjda će zvat, sad... Zvat ćemo video call, da. Ne, mislim da ovo za svirku, tamo u Chicago možete napraviti. Koliko ima raja. Dobro, kako se uštimate, kako, šta? Borimo se, bro. Borimo se. Ne, šalu na stranu. Šest ljudi i valja po kiflu, kafu, putovanje, turneje. Znaš kako, ja mislim, moje mišljenje, pošto sam ja tu, da kažeš, od početka i osnovao sam ovaj bend, mi smo svi totalno različiti. Znači, svi smo totalno različiti i mislim da je to neka tajna našeg uspeha, nekako svako za sebe, razumeš? Funkcioniše, a daje... Kad smo u poslu, to je to. Znači, kad smo na bini, kao jedan. Kao jedan. Ovako, svako svoj izvijek, svako drugačiji, malo na svoj način i to je to. E, lepo rekao, svi poštujemo tuđi ludilo. Tuđa ludilo, to je dobro. Ali ja uopšte nisam luda, tako da se... Neko mira, neko malo ludilo. Ne molim, ne da priča. Šta ti se tačno desilo pa se završilo u Megabendu? Pa ne znam, desila situacija, ja inače poznajem i Nikolu i Nile, to ovako iz grada. Ja nisam znala. Dobro, mislim. Pa da, ali s obzirom postojite... Ja, nemojte, ba, ovo je prvo poštovanje na TV-u, fakat. Ne, pošto oni postoje 20 godina, ja imam 26, nisam imala prosto prilike ne da ih upoznam, ali sam znala za njih. I kroz neka muzička takmičenja kojima sam bila, oni su tako mene upoznali i desila se situacija da je koleginica se trebala da ide za Ameriku i onda su me pozvali, ja sam bila u šoku, iskreno bilo mi je čudno. I zbog tog jaza u generaciji... Kako si bila u šoku? Tačno, kakav je to kad se Tijana šokira? Pozitivan šok, ali da bi. Pokažu nam. Da, pozitivan šok, naravno. Šokiraj se. Da, ali bukvalno dogovorili smo se za tipa za 20 minuta, sjeli smo na piće, gde smo bili, kad plaze to. Ko je platio? Nećeš, tako ti je, tako ti je, može, može. To je to, jer ako važe, može. Meni je odgovaralo zašto si mi tu stvarno i čuvaju me kao malu bebu. E, mi je, pazimo, mazimo, to je... Niko ne sme da nas pipne, da me pipne danas, da me pipne. Naše dete, naše dete. Jel se više mazite ili pazite? Ne, pazimo, ali ne mazimo. Volkamo i ljupkamo. Kalimo je, spremamo je za vatru. Molim te, ne dobacuj. Šalim na stranu, odlični ste, majke mi moje. Onaj, ajmo. Daj, ajmo Dernaka malo, ajmo ga, ono, gdje ste najbolji. Ajmo ono tvoju, ajmo ono tvoju. Ajmo ono tvoju, ajmo njegovu, može, a? Ajmo. Ako od ljubavi dobar želj, ima tako mene, ja bih teo da me mrziš najviše na svetu, ali bojim se da tebi do mene nije stajao. Da sam ti bio padna ruža u buketu, ali bojim se da tebi do mene nije stalo. Da sam ti bio padna ruža u buketu.
Otuđit ću za to, za noć da ostavim. Sve su moje nove boje, tvoji putevi za njih. Ili jedan tran u snegu za mnom ostao. Baš koliko sam bez tebe dušo propao. Baš koliko sam bez tebe srećo propao. Ajmo odmah, ma ja, Dernek, idemo. Dobro jutro, gledate Zornjak, sjajni mega band. Tijana, ajde. To je to. Pa kaži. Kroz ovu noć povedi mu. Zrači priđi i vodi me, od straha oslobodi me. Bez reči priđi i vodi me, od straha oslobodi me. Ja imam nekoga, ti si sam, ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne kupiš, a ja sve, sve, sve. Ja imam nekoga, ti si sam, ja s tobom ceo život reskiram. Ti ništa ne gubiš, a ja sve zbog tebe. Bravo, bravo. Hvala lepo. Sad se opustim, da bom dva dana kasnije. Majke mi kidaš. Kidam, Boga mi kidaš. Hvala lepo. Ali baš. Trudite. Respekt. E, sjajni ste. Na stranu svega šala komika, ono, svi ste porodični, ti ćeš malkice ovako, ako nastaviš u Americi si polako. Stražim prosa, molim vas. Kako uspijete, ono, porodične obaveze, sve uloge koje su vrlo bitne, jel, uloga supruga, roditelja. Nekako, mora se. Da, što kaže Nikola, i mora se, verovatno i navika i godine mislim, rada. Mislim, 20 godina ste tu, opstajete i to, sve, svaku ulogu koju su vrlo ozbiljne životne uloge. Da, imamo milion kolega koji da, to povuče i kafana i vi ste prvi. Jeste, hvala Bogu, znam je teško da se sve ispoštuje, ali mora. Znaš, kad neko kaže mora. Znaš šta, najbitnije je da odvojiš porodicu, privatno, kuću privatno i poslovno, ovo, znači... I to nama, meni lično, dođe kao luft kad sam na poslu, ne razmišljam o problemima koji su kući, kad sam kući... Kad se ide na posao, živci u džep, porodica u tu... Ko to ne uspe da odvoji, taj je... Gotov. Da. Pile. Ali treba imati snage poslije, na primjer, ja kažem, ono što je najbitnije, kad prođe tako vikend, pa bude 3-4 svirke, treba, kad dođe taj ponedjeljak, utorak, treba opet
biti tu i za porodicu, treba opet ponedljak biti za decu. Ponedljak nisi živ. Iako ne, da, iako da, nemamo snage, bukvalno ni za šta, ali eto, nađemo negde. Samo, znaš, on gaj, blizanci, da, gaj, to je. Znači, dobro, oni su sad veliki, ovaj, Luka i Lola, ali, ali dobro, ja kažem, oni, oni meni pune baterije i daju mi to snagu i za dalje, i za nova da. Jutra, i nove noći, i nove svirke, sve. Da. E, ajmo pogledati još jedan onaj, pa ćemo pričati malo o vašim saradnjama, s kim ste se sarađivali, s kim je bilo najljepše, ovo ono. Da. Idemo poslušati još jedan, pogledati još jedan spot Mega Benda i vraćamo se u studio. Hvala. Može, može. Prva pesma. Stuku, taj lepi preslikala lik da se kraj mene jutrom budi. Opet si u mom porazu jedini bila pobednik. Zbog tebe luču da poludim. Njemu si bila nevena samo jednu noć, pa šta? Mene ceo život kidaš na pola. Uhvati prvi staje u sobi samo miris tvoj. Kad njemu neverna se vratiš, sve mi već tužno postaje. Zbog tebe nisam više svoj. Živim za dan da mi se javiš. Njemu si bila neverna samo jednu noć, pa šta? Mene ceo život kidaš na pola. Uhvati prvi Justin.